Miloše, beži bre. Vadi to, vadi to. Vadi Dejane. Ajde Grujo, mali, bravo. Vadi to bre. Dovijek. Kaže, ne može terijer da udavi jazavca u prirodu. Bravo, Gruja. Mrtav be. Ej, jebemo sunce. Bravo Grujo, čekaj. Grujo, dođi. Dođi mali. Bravo, mali. Bravo Grujo, dođi. Čekaj malo Grujo, dođi. Bravo, dođi. Dođi Grujo, dođi. Dobro, bre. Dođi Grujo. Bravo, mali. Bravo, Grujene, bravo, Grujene. Bravo Grujo. Bravo, mali. Hajde sad, hajde. Bravo, mali. Vadi ga. Bravo, majstore. Bravo, Grujo. Bravo, Grujo. Nemoj, Mišo, mrdni me do Mišo. Da se ne podave, Miloše. Nemoj njegov, Miloše. Neka ga. Oni znaju govori. Bravo, Grujo, bravo, Grujo. Bravo, Grujene, bravo, Grujene. Viš da je prijednog zagada.